sada borci od ranih nogu kreću baš da rade MMA. E, kad smo kod MMA, Benjamin Beho Šehić, mislim da sam ga gledao baš kao MMA borca protiv Alekse Lazovića. To je kategorija preko 100 kg. Finale Divizija Pro plus 100 kg muškarci. Benjamin Šehić, Aleksa Lazović. 2.06 visok čovjek. Stvarno izgleda kao viking kad ga ovako gledaš. A zanimljivo je da je 2019. godine radio borbu sa glavnim organizatorom i predsednikom našeg ADCC Saveza, Bojanom Golubovićem. Jeste razlika bila nekih 20 i nešto 30 kila, ali to je bila ta što smo pričali, apsolutna kategorija. Benjamin Šehić nastupao je na Serbian Battle Championship organizaciji, tamo je ostvario 4 pobede. Dakle, sećam se tog momka, izuzetno nadaren i talentovan i upečatljiv, naravno, a evo ga sada i njegov protivnik Aleksa Lazović. On dolazi iz Srbije, BJJ klub Camino. Inače, Benjamin, koliko god da je velik, ja sam primetio da je izuzetno gibak i, što bi rekli, kao da se momak bavio gimnastikom. Dobro radi poluge na nogama, toga treba Aleksa da se plaši. Zanimljivo, gledao sam da Benjamin, s obzirom da je ovoliko veliki i težak, zna jako dobro sa leđa da se bori, što nije baš često kod velikih boraca kao što je on. Tako je, analizirali smo njegovu borbu baš pošto je trebao da radi sa momkom iz naše kluba i baš ovo što si rekao, apsolutno, vrlo nespecifično, da čak često i povuče gard i radi iz donje pozicije, što je za tako velikog čovjeka dosta nespecifično, ali jako dobro vlada tom situacijom. Evo, zalazak za leđa sada, odbrana od supleksa od strane Lazovića. Ovo je jako teška pozicija da imati ovolikog čoveka za leđima. Uf, arm triangle. Nažalost, mislim da ovo teško da će se odbraniti. Arm triangle, dosta snažno delo i kraj. Eto, Benjamin Beho Šehić pokazuje dominaciju izuzetno opasan jiu-jitsu borac, rekao sam za njega, gledao sam ga u MMA-u, kao što ste videli, za ovoliko kolosa, dosta pokretljiv i dosta neobičan u svom stilu. Dakle, vuče, ispunilo se ono što smo negde rekli za njega, izuzetno dominantan i u meču protiv našeg Aleksa Lazovića. Jeste, mislim, stvarno kad ga čovjek vidi, impozantno izgleda, lepo radi, definitivno pravi crni pojas, majstor je, kompletan borac, radi i MMA, tako da mislim, Aleksa je mlad dečko, njega isto gledamo u jednoj ekspanziji, jednom usponu ovde u Srbiji.